Pa sve Mitrović, ono što smo govorili, nešto posebno nije moglo da se promeni, ali smo danas videli veću energiju, više žara i veću želju za pobedom, rekao bih, i veću borbenost. Pa svakako, svakako, kao što smo pričali prošlog puta, mi i do sada nismo loše igrali, ali eto, imali smo tu taj peh da ne možemo da damo gol. I danas smo promašili brdo lepih prilika i stvarno je šteta što rezultat nije bolji u našu korist. Zaslužili smo to, ali opet moram da podvučem da su deca zaista dala svoj maksimum. Ono što treba reći, ja to stalno govorim, da kvalitet ovog tima ne zaslužuje ovu poziciju. Tako je, tako je, tako je. Mi smo, vi ste prošle puta lepo rekli, bar 10 boda su otišla u nepovrat i sa tih 10 boda bismo bili, boga mi, među prve 6 ekip. A smatram da deca imaju stvarno kvaliteta i da mogu da igraju sa svima u ovoj ligi. Ima vremena, ima još utakmica. Ima sigurno, ima sigurno. Važno je radi samopouzdanja, jer ipak je ovo ime jedno značajno u jugoslovenskom, odnosno srpskom fudbalu i pobediti jedan OFK Beograd ima težinu.